Sa nama je Vojin Grujičić, učenik 8. razreda osnovne škole Sveti Sava. Vojine, završen je kombinovani test. Kako si ti uradio? Ja sam dobro, otprilike imam jednu grešku za koju znam. Ostali su zadaci, trebalo bi da su tačni. Kakva su bila pitanja? Pitanja su bila lakša nego na srpskom i matematici. Onako razumelo se šta se pita. Nisu bila zbunjujuća. Da li je bilo lakše nego što si očekivao? Kakva su bila očekivanja? Je li bilo treme pred polaganjem? Pa bilo je. Mislio sam da će geografija biti mnogo teža. Jer, pošto ja geografiju ne znam baš tako najbolje, u stvari nju sam super odradio. Malo iz istorije bilo više kao da je bio srpski test, jer je bilo jedna slika i jedan tekst iz srpskog, ali dobro, to je isto povezano sa istorijom. Geografija, to je i bilo je pomešano, znači nije bio samo jedan pretežan razred, nego je bilo je baš pomešano onako razred. Koliko si se ti na koji način pripremao za polaganje male mature? Ne mislim samo na kombinovani test, već i na srpski matematik. Pa matematiku sam spremao sam i dolazio mi je drug, znači zajedno smo se spremali. Srpski sam se sam, a kombinovani sam sa sestrom i išao sam na privatne čase. Reci mi, kakva su tvoje očekivanja, otprilike koliko bodova očekuješ da ćeš imati? Pa, otprilike bi trebalo negde oko 30-ak, tako nešto, tako sam radio. Da li je to dovoljno za školu koju ćeš upisati, kakvi su ti planovi? Trebalo bi da jeste, pošto je prošle bilo 87, pa mislim da će i manje, ali ja bih voleo da bude 90. Koja je škola? Zubotehnička u Beogradu. Evo, sa nama su i sestre Jovana i Katarina Grujić, kako ste uradile test? Pa kombinovano sam uradila dobro, skoro imao maksimalno, to sve sam tačno uradila. Kako si ti uradila? Pa isto, bolje od srpskog i matematike. Tako. Kakva su bila prethodna dva testa, to je srpski malo matematika? Malo teža, srpski bio malo teži i matematika. Šta je bilo najteže? Matematika, to sam očekivala više bodova, ali malo manje nego što sam više očekivala. Više je bila geometrija i srpskog lektira. Ja pretpostavljam da ste se vas dve zajedno pripremale za polaganje. Da, jesam. Kakvi su vam planovi, šta želite da upišete? Medicinsku školu na Zvezdari u Beogradu, laboratorijski tehničar. Hoće li biti dovoljno bodova? Pa za ne znam. Koliko je potrebno za upis tamo, minimum? 85,31. A recite mi, to vam je prva opcija, šta je možda na drugom, trećem mestu, onako za svaki slučaj? Možda medicinska sestra ili fizioterapeut. Kako se ti zoveš? Andrijana Gavrilović. Andrijana, kako si ti uradila ovaj kombinovani test? Pa, zadovoljna sam kako sam uradila, bio je malo lakši nego na probnom i zadovoljna sam. Jesi uradila sva pitanja? Pa, jesam, sva sam uradila i nadam se dobrim rezultatima. Šta je bilo najlakše, šta najteže, koji predmet? Pa, najlakše je bilo možda kombinovani. A matematika je isto bila lakša, mislim probni je bio teži, ali je bilo lakši sad ovaj završni, ali nadam se da sam sve dobro uradila. Kada je kombinovani test u pitanju, tu su pitanja iz pet predmeta, je li tako? Da. Šta ti je tu bilo najteže, a šta najlakše? Pa najteže možda bila hemija, a najlakše su bila i biologija, i istorija, geografija isto bila laka. Koliko si se ti pripremala za polaganje? Pa, dosta sam učila, svaki dan sam vežbala neke testove i nadam se da ću upati ovo što sam htjela da upišem. Šta je to? Pa, ekonomsku sam htjela da upišem, finansijski administrator. Koliko je potrebno bodova? Hoćeš li imati? Pa, najmanje 75, a najviše 96, bar je toliko bilo prošle godine i nadam se da ću upasti u tom. To će ti biti prvo na listi želja, da. A posle toga imaš li nešto za svaki slučaj ako ne upadneš tu? Pa, ekonomsku isto, samo poslovni administrator i stavit ću gimnaziju i tehničku školu.